ovaj kontrabas sam radio možda pre 5, 6 pa i više godina. To je kontrabas od mog oca, nasljedstvo. Čak što više nisam htjelo ni vrat drugi da stavim, ostalo je sve onako kako je bilo u njegovo doba i vreme, da bi sačuvao uspomenu i na oca, normalno. Kako je bio, tako sam ga uradao. Ništa nisam prepravljao, samo sam dodao moje majstorstvo da bi bio puniji, bolji i kvalitetniji. Dubinu previše ima veliku, jaki je, kvalitetan je, za prodaju nije, zato što je to od mog oca. Ovaj je za prodaju i on će da se čuje isto kao ovaj, ali ovaj nikako ne izlazi od mene. Jednostavno... Ne nastupate sa njim kad imate potrebu da svirate negde? Normalno sviram po kafanama s njim. Sa njim? Da. Bravo. Ukucajte Brazilci band, onda ćete da vidite i ovaj kontrabas i mene. Radimo. Jel ima posla? Po kafanama ima. Po kafanama ima. Ali, nažalost, sad će septembra da bude presečeno zbog korone. Vidjet ćemo. Kaj će da kaže? I na kraju moram da vas pitam, koliko je vremena potrebno jednom mladom čoveku kada se zainteresuje da se bavi popravkom instrumenta, koliko mu vremena treba da nauči to? I da bude vešt, da prepozna gde je kvar i kako da reaguje? Pa ako prepozna kao moja unuka što prepozna stvari, što se tiče muzike, vrlo brzo može. Vrlo brzo može. A ako neko je nezainteresovan, nikako. Ako je neko zainteresovan, isto može, ali malo duži period nego što je ko već ima tu. Ono što je najvažnije, ovaj zanat će da živi jer vi naslednika imate. Hoće, hoće, hoće. Imam naslednika koji će da... To je moja unuka, Silvija. Moj najlepši cvet, moje srce.